Meni se čini da vi još i ovo brzo radite s obzirom na to koliko vam nije lako da sakrijete tu bliskost. Pa, ne znam kakve veze ima bliskost sa brzinom rada, ali ovaj, pa jeste, moramo da radimo brzo zbog sunca. Jer ako sunce zađe... I veze samim tim što je možda uloga takva da ne trebam previše pokazivati, ali ne znam ko je onda samac u braku. To si mislio. A, pa dobro, pa jeste. Ma ne, znaš kako, već smo sad malo u štosu, zato što smo već dosta toga radili, već nam dosta segmenata odnosa nam je jasno, znaš, i onda sad već znamo šta gde otprilike treba igrati. Brankice, ti dobijaš samo velike uloge, tako kažem, posle Sinđelića još jedan veliki projekat, reci mi koliko ti negde pomaže to što igraš sa Milošem? Pa pomaže mi dosta, pre svega zato što nekako, eto, glumački se razumemo dosta. I mislim da je dobar partnerski odnos, tako da veoma mi pomaže. I hranim je na sve, teram je da jede. Hranimo na setu i je. To je dovoljno. Što je teram da jede. Za dobru saradnju to je dovoljno. Šta misliš otprilike, da li će ova serija uspeti da ponovi uspeh Ranjenog orla, koji je isto ekranizacija Mirjam, ili idete u potpuno drugom pravcu, pošto meni ovo, iako je reč o istoj spisateljici, možda zbog adaptacije scenarija, ne podsjeća mnogo na... Pa i s jedne strane to je Mirjam i ne može da ne bude, a sa druge strane mi se trudimo da da napravimo nešto originalno i novo, tako samim tim što se trudimo da budemo iskreni, tako da ne pokušavamo da kopiramo Ranjenog orla. Da, mislim da i jeste poenta upravo to, da ljudi ne osete da je ovo Mirjam. Mislim, mi se baš trudimo tako. Kako si rekla kad si dobila poziv, budući da si imala i ulogu u se? Pa, lepo. Nekako nadala sam se. Ne znam, kada sam ušla u uži krug, tu je možda bilo veće iznenađenje, jer to je baš bilo neizvesno posle šire kruga. Ali onda sam se posle nadala, verovala i tako da... Pozitivno. I u ovog ponedjeljka na televiziji prva kreće serija Sinđelić, pa me zanima da li je Brankica Sebastijanović privatno više Ljilja iz Samca u braku ili Eva? Pa mislim da mi je Eva dalje. Možda mi nije dalje zato što se malo i ne sećam kako sam ja bila kao tinejdžerka, pošto je ona tinejdžerka i onda je tako i buntovna i sve to. I sad se meni to malo čini možda daleko sad sa ovog aspekta. Tako da mislim da mi je Eva dalja, a Ljiljana, pa tu uspevam da nekako pronađem dosta, dosta sličnosti. Interesantno je da je Eva baš, ja sam gledao tu pilot epizodu i baš je Radmila je baš, oj bože, Eva je jako mlada u odnosu na Ljiljanu, tako da on baš pravi dobru transformaciju. Da, neozbiljnija je, tako da. 10 godina. Brankice, samo da ne zapostaviš fakultet, to je bitno, jer stižeš tamo, pišamo. Pa sada malo se ređe pojavljujem, ali... Nikad do sad nije na ovaj godin. Dva puta, ali ne, ja sam savestan student, ja ću to sigurno dati na vreme sve.